Dobar dan, ja sam Nenad Kojić, ja sam profesor na predmetima iz web programiranja, a ujedno sam i šef modula web programiranje, tako da ću vam ukratko reći nekoliko stvari vezano za web programiranje. Svi mi zajedno znamo da je web danas najpopularnija stvar, budimo se sa webom, kucamo poruke da vidimo kad stiže autobus, vremensku prognozu i sve ostale stvari. Prema tome, to je nešto sa čim svi zajedno živimo. Naravno da je prirodno da kad sa tim živimo želimo da web menjamo, želimo da ga kreiramo, želimo da učestvujemo u njemu. U tom kontekstu mi smo napravili modul koji je izuzetno atraktivan i popularan obzirom na ovo što se danas nalazi u sveobuhvatnom tržištu i što je najpopularnije trenutno zanimanje koje se nalazi kod nas, a samim tim i najcenjenije i najvrednovanije. Šta to podrazumeva? Studenti u prvoj godini odmah nauče da naprave statički sajt. Taj statički sajt već mogu da primene, njih forsiramo da ga ponude komši, prijatelju, rođaku. Odmah iza toga ide pitanje kako da zaradim više novca. Savršeno, naučit ćemo da napravimo dinamički sajt. Šta je dinamički sajt? Odmah dajemo primjer Facebooka. Treba da naučimo rad sa bazama, da se ulogujemo, da ukapiramo da kada imamo sajt, kad dođe jedan korisnik, vidi komentare drugih korisnika, vidi lajkove, vidi šerove, vidi slike. To su stvari koje se nauče već na drugoj godini studija i to je ono što naše studente drastično dobro kvalifikuje za radna mjesta, daje im veliku priliku i prepoznatljivi su u svim firmama koje trenutno rade u Srbiji. I na kraju, u trećoj godini dolazi finale. To finale su frameworci. To je ono što se najviše vrednuje i to je ono čime se najviše ponosimo. Ono što je jako bitno, na ovom modulu rade ljudi koji imaju veliko iskustvo u privredi, imaju veliko praktično znanje i na svakom predmetu iz weba student mora da napravi sajt. Tako da kad student završi ovaj modul, on dobija situaciju da ima pun CV projekata koje inače druge konkurentske ustanove nemaju čak ni posle nekoliko godina rada u praksi. Prema tome, ako ste spremni da zajedno menjamo web, da učestvujemo, da ga kreiramo, da učestvujemo zajedno u promjenama i da budemo najbolji, dođite i izaberite modul web programiranja na studijskom programu Internet tehnologije. Ja vas čekam i cijela moja ekipa. Kucamo se na web. Prijatno.